Slaven Batočanin je već poznat valjacima po proizvodnji kvalitetnih duvan čvaraka. Za taj proizvod on je već dobijao brojna priznanja, a na poslednjem Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu on je odbio da primi zlatnu medalju. Ja sam tu medalju odbio zato što sam uvideo to veče da postoji jedan sukob interesa, gde je šampionsku titulu koju sam ja prošle godine osvojio i veliku zlatnu medalju, ove godine dodeljena Klanici Divci. Dodelila je komisija u kojoj je bio profesor koji im je radio certifikat za geografsko poreklo. Drugo, ta medalja je najavljena već godinu dana, je rečeno meni lično od Klanice Divci da sam ja za prošlu godinu dobio, zato što oni nisu učestvovali, znači ove godine su oni učestvovali i dobili je. Tako da mislim da ta medalja nema taj sjaj koji je trebala da ima i nisam znao da se na sajmu mogu dobijati i tako medalje. Ja sam u znak protesta svega toga vratio moju zlatnu medalju i ne treba mi takva medalja. Batočanin kaže da to nije učinio iz zavisti. Jedina želja mu je bila da zaštiti svoje proizvode od moći velikih koji hoće, kako tvrdi, da mu otmu zaštićeni brend.